Emina, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, ali je sneg počeo pada, što je znak da vi polako podižete, tako kažem, atmosferu i spremate se za rad. Naravno, kao i uvek spremno dočekujemo i ovu zimu. Imamo dovoljne količine soli i kalcijum hlorida. Nije neki sneg, ali vam ipak zahtevao od vas da krenete da radite. Video sam vaše ljude po ulicama, na trgovima, na pešačkim prelazima. Naravno, još preksinoć kad je pao ovaj prvi sneg u ovoj godini, naše ekipe su celu noć bile na terenu, bačena je so u gradu, bačena je u selima kružnog toka i sad smo pripravni, čekamo da padne sneg i da... E, kakva je organizacija? Vidimo, jedan kamion je spreman. Šta ima u njemu? Rizla, so? Opterećen je, treba samo još pohoda za kač i rizla i so, naravno. Rizla i so u selima, u gradu samo so. E, kakav je raspored, recimo, šta sve dnevno rade vaši ljudi kad padne sneg? Gde će biti? Prvo, prioritet je grad, naravno. Prvo se baci so u gradu, ljudi izađu kolicima, bacaju so ručno na raskrsnicama, semaforima, mostovima, crveni, beli trg, naravno. A šta je ono što prskaju? Kalcijum hlorid, to je, prska se beli i crveni trg, znači, pošto ne smemo tamo so da bacamo. To je za trotoare? Za trotoare i za te ploče od granita. Aha, mostove, pešačke prelaze? Gde je asfalt, baca se so. Dobro, nije neki sneg, ali da li ste negde imali tokom noći izazov da negde eventualno noćas reagujete? Ove prethodne noći ne. Prognostičari najavljuju sneg, da li to znači da će... Najavljuju i niske temperature, mi se trudimo da... Znači, svi znate da so na ekstremno niskim temperaturama ne deluje. Kako veće, negde do minus 5, minus 6? Do minus 7, 8 može da deluje posle. Ali trudimo se, znači, da sve pokrijemo, da iako smrzne, da ne bude snega na ulicama. Kad su pitanje lokalni putevi, vi ste to dobili od opštine, od grada, od gradske uprave, da za sada brinete i o tome. Naravno. Imate li ljudstvo i mehanizacije? Eventualno ako noćas, recimo, krene da pada veća količina? Mi nemamo dovoljno mehanizacije da pokrijemo grad i sela. Mislim, za grad imamo, ali za sela ne. Ali sve je spremno u... Koristit ćete i privatnike, koliko sam razumeo. Tako je, postoje ekipe koje su spremne, s kojima su sklopljeni ugovori, tako da će sve da bude pod kontrolom. Koliko je ljudi trenutno na ulicama, kada je u pitanju... Na ulicama trenutno od jutros je 20-ak, možda, koji ručno bacaju... Noćna smena? Noćna smena, pripravna. Pripravna, ukoliko bude bilo potrebno, radnici mogu da izađu odmah. Naravno, sve je spremno. To se odnosi i na lokalne puteve, tako? Tako je. Dobro. Hvala vam lepo, želim uspešan rad. Daži, prijatno.